Dakle, sigurno da su to dve najjače stranke u ovom trenutku u Srbiji. Dakle, SNS i Demokratska stranka, koje u prednosti to zavisi od toga ko meri taj rejting. Ali ono što je važnije, i gde se onda delimično ne bih mogao složiti potpuno sa Dejanom, a to je da je to sad nešto stabilizovalo scenu. I da će to nešto pomoći, recimo, vladajućoj stranci, u smislu da sad ima ozbiljnog takmaca, pa onda se moraju više truditi da bolje rade. To je pomalo, teorijski bi tako trebalo da bude. U praksi, ja mislim da stvari stoje drugačije. Mislim da je sada u liku Srpske napredne stranke, s obzirom na ove poslednje izjave njenih lidera, da je vlast dobila neku vrstu alter ega. Dakle, vi više ne možete vidjeti koncepcijski u čemu se razlikuje politika DS-a i SNS-a. Dakle, tu je Evropska unija i Rusija i dobri odnosi sa Sjedinjenim Američkim Državama, tu je Evropa bez alternative. To je sad pitanje koliko je to uverljivo za biračko telo. U ovom trenutku jeste, zbog toga što su se radikali pocepali tako kako su se pocepali. Dakle, ne onako kao što je možda neko očekivao ili priželjkivao negde pola ili 2:1, jer u ovom trenutku je, dakle, ubedljivu prednost su dobili naprednjaci. Kakva je procena za 2010? Politička scena, ja mislim da bi, kada bi mogli da biraju, gospodin Vučić i Nikolić najviše glasali za još jednu 2009. godinu. Njima je 2009. godina bila strahovito uspešna i neki način krunisana sa ovim nekoliko lokalnih izbora, pre svega ovim čuvenim, već legendarnim Voždovcem. Mislim da će u 2010. godini biti više iskušenja za sve na političkoj sceni, ali kada je reč o pitanju da li ćemo imati dvopartizam. Ne, ja ne verujem dvopartizam, pogotovo ne ovakav dvopartizam sa DS-om i SNS-om. Nije sjajno ni ovo kada imate mnogo stranaka, pa onda neki ima ucenjivački kapacitet tih malih raste. Ali besmisleno, i rekao bih, nije to prirodno i prirođeno srpskom političkom biću da imate, recimo, američki model sa demokratama i republikancima. Hvala vam, šta vi mislite? Pri čemu posebna opasnost postoji da to bude kao, recimo, u Bugarskoj ili Japanu, da imate dve ili tri stranke koje se smenjuju, a zapravo vode istu politiku.